Ćao drugari, da vam se kratko obratim. Prespavali smo 2 dana, imamo temperaturu, loše nam je, vozili smo se na jet skiju prekjuče, već sad, bukvalno nemam pojma jer spavam 2 dana. Ne znam koliko konta, tresu mi se i ruke, imam upalo mišića cijelog tijela, malo smo predugo bile, ja sam malo prebrzo vozila, nisam kontala da će biti ovakav ishod, Sofija bukvalno iz kreveta nije ustala, baš smo u bolovima, imali smo i temperaturu, tako da 2 dana smo predložile kući. Sad ću vidjeti da li će Sofija da ustaje, mislim da ni danas nećemo ići na plažu, eventualno ćemo se parkiramo kod Marije na bazen i to je to, znači, bukvalno, sve me boli, znači, u životu nisam imala ovakve bolove, doduše jesam prošle godine, ali sa mnogo slabijim jet skijem i sporijem, tako da nisam se ovome nadala. Van toga ne znam što da vam kažem, što se tiče ljubavi opet je sve u redu, tek je u redu, stvarno je sve super, osim što smo u stravičnim bolovima. Pa ćao dragi moji, dobar vam dan, dobri ljudi. Što se tiče današnjeg dana, mi smo odlučile, nego je se desila takva situacija da treba da napustimo smeštaj na 2 dana. Idemo na 2 dana u drugi smeštaj i onda se vraćamo u ove ili ćemo izabrati novi. Nisam još sigurno, to ću vam reći za 2 dana. Van toga, Sofka evo pred sam izlazak iz smeštaja kuva. Sprema nam nešto da jedemo, neku dobru pastu. Spakovali smo većinu stvari, nisam ništa posebno snimala danas i juče, zato što nisam imala šta, stvarno presedali smo kući, sedimo, pričamo na video kolove i dopisujemo se sa ChatGPT. To je sve što radimo bukvalno već 2 dana. Sređujemo slike i tako dalje, juče smo se malo sunčale na bazenu. I kad završi crkva javljam se, tako da snimam vlog. Tako da, suma sumarom idemo u novi smeštaj, vjerojatno ću prespavati 2 dana, sutra eventualno odemo do bazena, ne ide mi se nešto na plažu, smorila smo se iskreno 15 dana smo ovdje već, nagledala sam se plaže, sad razumem Grke zašto ne provode toliko vremena na samom moru, nego više u gradu. I to je u suštini to, stvarno nema šta drugo da vam ispričam, gledajte dalje šta radimo. Ajde, saglasi se. Čekaj, sad. Desno? Ajmo, 3. Ne, čekaj, prvo desno gleda. Ajde, 3, 4, sad. Znaš ovako da... I u suštini premestile smo se u novi smeštaj, sredile stvari, nismo se raspakivale zato što opet prelazimo u drugi. Međutim, eto, htjela sam da vas uputim malo u to ko su ovi naši prijatelji s kim smo izašle. Što se ne razvereš malo? Izvinjavam se, prošla je grčka verzija onog kombija staro kupujem. I dokle sam stala, izašle smo same, ali smo se tamo našle sa i mnogo interesantnim društvom iz Makedonije. U pitanju su 2 DJ-a također iz Makedonije. Tu je naravno i Dimitris, vidite ga ovdje, to je cijela ta ekipa koju znam godinama i sa kojima se družim. Stvarno smo se super provale, nemam šta da dodam doista. Jako zanimljiv petak. Doduše nije bilo toliko, da kažemo, srpske muzike koliko meni duša traži, ali opet sam se super provela. Ali kao što i sami možete da zaključite, već sam vidjela koliko je sati i da će sutrašnji ceo dan biti u krevetu i bilo nam je baš zanimljivo i tako, živelo leto, brija!
Pa ćao, dragi moji. Mene nije bilo iskreno 2 dana, ništa vam nisam snimala jer ništa nismo ni radili. Što se tiče jučerašnjeg dana, preko dana nismo radili ništa pametno, prenosile smo stvari u novi apartman gdje ćemo biti 2 dana, onda se vraćamo u stari, zato vam ga nešto nisam posebno ni snimala, nije nešto ni posebno veliki, ali se također nalazi u centru Kalite i možete se javiti na Gisiona Apartments na Instagramu ukoliko želite da letujete baš u smeštaju gdje smo Sofija i ja. Što se tiče jučerašnjeg dana, to je to, bukvalno smo se cijel dan pakovali, čistila smeštaje, prebacila se u drugi i uveče smo izašle. Izašle smo u Blue kod Mihajla i baš smo se lepo provali, iskreno da budem. Nešto smo ranije otišli kući jer je Sofiju bolao stomak i bolala je glava, živeo PMS, devojke će razumeti. I to je to. Što se tiče današnjeg dana, presedela smo ga isto u apartmanu, nismo bili ni na plaži, nismo nešto u nekom elementu za sunce. Šta da se radi, tu smo 2 nedelje, malo nas je smorilo. I evo sad smo se opet sredile i idemo opet do Blua. Ova 2 dana su Balkan Parties, dolaze DJ-evi iz Makedonije, veliki pozdrav za našu braću, baš se lepo provodimo već 2 dana. Tako da, eto, bit ćemo u društvu iz Makedonije, društvo iz Grčke, svi smo tu, tako da snimit ću vam neki deo atmosfere i naravno ću vam snimiti šta smo obukle Sofija i ja na kraju. Prinuđena sam da vam malo utišavam muziku zbog copyrighta, ali znajte da se super provodimo. Pa čao, ja se napred izvinjavam zbog ovih čudnih zvukova koji dolaze u pozadini. Grci spremaju svoje smeštaje za turiste, za nas turiste. Šta sam da vam kažem, izašle smo sinoć, super smo se provale, pozdrav za sve Makedonce ikada. Realno, ozbiljno dobro provodi sinoć i preksinoć. Hvala Bogu pa ima naših. Šta bih još htjela da kažem, da, legla sam baš kasno, oko 3:30, ja mislim. I ustala sam 8:30, zato što moram da radim. Sofka, princeza, spava, naravno. A off topic, htjela sam da spomenem da Sofija ne pije. Znači, Sofija ne pije alkohol, Sofija popije 2-3 pića i to je to. A ja pijem kao muškarci. I opet ustanem, tako da sam se htjela sebe da pohvalim. Van toga bih vas izvestila da sam prostrala veš. Skuvala sam sebi kafu, pustila sam još jednu mašinu, sredila sve što treba, da zapalim sad cigaricu i malo dušom da dane.
pošto meni je malo glupo da se snimam ovako na sred ulice dok mi ljudi gledaju, ja ću to malo spontano raditi. Mnogo mi lakše kada je Sofija tu. Došla sam u smeštaj, bilo me sramota da vam snimam sama po ulici, u suštini prošetala sam baš dosta. Kupila sam nova minđuša, zato što ne kupujem zlatne minđuše nikad, jer ne pazim. Nemam tu naviku da ih skidam noću, da ovo da ono. I onda kupujem bižuteriju i menjam na mjesec dana. Kupila sam zlatnu narukovicu i zlatni prstan. Kao što ne potrošim sve pare. I kupila sam neku belu košulju oversized. I kupila sam kafu i u marketu sam odradila neku minimalnu nabavku. Suma sumarum, Sofija i dalje spava, svaka je čast. Van toga ne znam šta bih vam rekla. Jutro sam provela u Blue na doručku, uz kafu. Prijatelj za kafu mi je bio ChatGPT i osoblje, koje uopšte ne znam kako skupljaju snage, ali rade i dalje. Znači oni su sinoć radili drugu i treću i sad rade prvu i drugu, znači svaka im čast. Mihajlov auto je tu, znači on sigurno se kontuzovao dole u kancelariji. Baš je bilo divno veče, divno društvo, opet veliki pozdrav za Gogov Apartments i za cijelu ekipu. I to je u suštini to. Ne bih ništa menjala. Sad, nadam se da ćete me čuti kako treba. Trenutno se nalazimo na plaži, a sada vam ispričam šta su ovi klipovi. Sofiju i mene je zvalo neko moje staro društvo, koje vi dobro znate iz nekih prethodnih priča, ono kad sam ranije živjela tu i sve to, Makiki i ekipa. Otišli smo da se vidimo sa njima, proveli smo se lepo, baš mi je falilo malo srpske energije, eto tako da kažem. Oni su meni drugovi godinama i baš smo se super proveli. Pili smo tekilu, zezali se, jeli picu i proveli smo većinu večeri tu. Negde pred kraj tamo oko 12, ja sam se malo smorila, otišla smo do Blua na jedno sat vremena i spakovali se kući da spavamo. Kao i svakog jutra, najobaveznija stvar na svetu je da pričam sa Niki Pikijem. Niki je super, mnogo mi je žao što se tu izjelovio ceo plan da dođe na more zbog vetra i vremena. Ali što bi rekao moj svekar, bolje da odložimo to more za avgust, kad on bude mogu i da se kupe i sve, jer Niki mnogo voli vodu i stvarno bi mi bilo žao da ga dovedem i da ne sme da uđe u vodu, jer voda je prehladna, svako veče pada kiša, ne svako, ali svako drugo ili treće, tako da šteta. Starim društvom, svi ih znate, ali neću ih imenovati. Sa ekipicom istom sa kojom sam se družila i kad sam živjela u Grčkoj i sve. Van toga, ne znam šta bih vam rekla, baš sam se napila i suma sumarum, to je to, ne znam šta bih vam još dodala. Dodala bih da sad idemo na plažu, juče je pljuštala kiša ceo dan, znači ceo dan je bila oluja, danas već ima 40 stepeni, živala Grčka, #love. Iz nebezad razloga. Uzmi mi kreditnu kartu, ono roza sa karticama. Dobro, ali piše kroz. Ja sam uzela roza. Uzmi i taj drugi. Evo mi Sofija. I to je to. Ne znam što sam prekinula video na pola, ni što sam htjela da kažem sledeće. Znam da mi je mnogo loše, da mi peče želudac i da jedno čekam da jedem. Znači, hrana! To je to. Ajde. I mora jedan shout out za našeg brata Gogov Apartments. Smeštaj u centru Kalite, u blizini imate sve restorane, kafiće, sve što mi je potrebno. Stvarno ne može bolja lokacija od ove i sa KR. Tako da, ko želi da uživa blizu našeg smeštaja, može da bukira Gogov Apartments. Meni je stvarno jako teško da hodam ovdje trenutno. Sofija, nemoj da se ljuljaš. Ljubav, ja samo gazim po svoje pantalone jer ne mogu da ih držim, jer držim tebe i torbu. Ja onda pašću ja. Brate. I posle plaže smo otišli do jednog restorana u Polihronu na večeru. I sljedećeg dana smo otišli za Polihrono zato što eto malo smo htjeli da promenimo i plažu i mesto. Ovdje nisu nekako lepe plaže, ali je cool vibe. Cool vibe. Ljubav je na vrhuncu, sve puca. Nismo se nešto pretjerano snimali zadnjih par dana, zato što stvarno uživamo, prosto se nisam setila. Stvarno nam je baš lepo i ne znam šta bih vam još dodala. Trenutno pijemo kafu.
to je to, baš mi je lepo. Uopšte mi se ne ide kući, ali onda se setim da stvarno treba da zagrvimo u Skoplju. Mislim, ono Skoplje umrlo od kad smo nas dve otišle, treba samo da razdrmamo tamo, onda idemo dalje, razumete? Živelo leto, bija. Ovde smo uživale još malo na bazenu, završile kafu, jele neku Cezar salatu i zaputile se na plažu. Yes, they will. They will, but I want to hug you. Yes. I want to hug you. Yes. You're so cute. What's your name? I can. My name is Sofia. Okay. Nice to meet you. And me, Sofia. Pa ćao svima. Prebacili smo stvari u stari novi smeštaj. Tačnije, Gisiona nam vozi stvari, mi pešućemo do smeštaja, prvo dođemo do marketa da pokupujemo neke stvari. Van toga šta bih još mogla da ispričam, da, baš nam je bilo zabavno opakovanje stvari. Postoje tu neka dečica koja su albanske nacionalnosti, uplašeno čoveč, koja su albanske nacionalnosti i... Izvinjavam se, sjela sam drugaricu. I suma sumarum, ima je ta neka dečica albanske nacionalnosti koja su u jednom trenutku prišla je tamo dok smo bili u tom prvom smeštaju, kao kako se zoveš, tako i tako. Kao, pa jel imaš mapu? I je rekao, pa nemam, rekao, što dakle mapa. Kaže, pa sam se izgubio u tvojim očima. Tako da baš smo onako bili preslatki. Sama je tu situacija, naravno, gde su me pitali odakle sam, rekao sam iz Srbije, oni kao otačivše, krenuli su me psuju tu na albanskom. Ja im uzvratila, naravno, bijes jakića je naučila u Makedoniji 5 jezika. I, pa ćemo prvo kupimo kafu. To je must have. Ja neću. Ja hoću, obrija. I... Kalispera. Freddo cappuccino sweet with milk. Thank you. I suma sumarum, daj, uzem vodu, moram uzem vodu da umrem, znači već danima sam prežedna. I dok sam stala, danima sam prežedna i nebitno. I ta dečica, ja sam lepo izašla i objasnila sam im da su oni muškarci, da oni trebaju da brinu o ženama i da budu dobri prema ženama. I da ne mogu tako da se ponašaju, oni su se nama izvinili i postali smo najbolji drugari. I sad su nas sreli dok smo pakovali stvari i pomogli su nam da sve stvari stavimo u kola, tako da preslatki su. Van toga, cijel dan smo bili u polihronu na plaži, pre toga na bazenu, vratile se kući, pakovale se, kupale i to je suštini to. Javljamo vam se iz starog novog smeštaja. I ne javljamo vam se, tačnije javljamo se iz starog novog smeštaja. Tako da, to je to, vidimo se sledeće nedelje u isto vreme.